U ovoj epizodi Škole bezbednije vožnje objasnit ćemo važnost tehnike upravljanja pogledom pri vožnji skutera, a naročito motocikala. Upravljanje pogledom je tehnika gledanja i navođenja prema cilju, tamo gde se želi ići, a ne u i spram kolovoza neposredno ispred prednjeg točka. Zašto je to bitno? Zbog sigurnije vožnje, poboljšanja kvaliteta upravljanja dvotočkašem i bezbednosti ostalih učesnika u saobraćaju. Verovatno niste ni svesni koliko koristite tehniku upravljanja pogledom svaki dan, dok hodate ili vozite auto. To je ona tehnika zbog koje uganete članak ili nabodete rupu u kolovozu. Vi ste tada upravljali pogledom na cilj, a niste obraćali pažnju na sitnice koje se nalaze neposredno ispred vas. Upravljanje pogledom ne predstavlja samo navođenje prema cilju, već je deo opšteg učestvovanja u saobraćaju. Vozač gleda gde treba da ide, posmatra ostale učesnike u saobraćaju, koriguje svoje ponašanje u skladu sa tim i uz procenu situacije upravlja vozilom prema željenom cilju. Da li u ovom objašnjenju prepoznajete nemarne vozače koji gledaju samo gde oni idu i ne primećuju niti se obaziru na nikog drugog u saobraćaju? Zašto je tehnika upravljanja pogledom čak i važnija za motocikliste nego za skuteraše? U pitanju je težina i upravljivost vozila. Ako vozač motocikla ne proceni situaciju kako treba i ne pripremi svoje vozilo na naglu promenu pravca, dovešće u opasnosti sebe i druge. Dobar vozač motocikla treba stalno da vežba i koristi ovu tehniku. Zato je najbolje otići na poligon za vožnju, postaviti čunjeve ili neku drugu improvizovanu prepreku i trenirati. Vežba nije komplikovana. Pogledom treba fokusirati cilj gde treba da se stigne, a krajičkom oka se pazi na prepreke. Vožnja treba da bude glatka, kao slalom na snegu. Čim ima cimanja ili zastajkivanja u mimoilaženju prepreka, nije dobro. Vežbu treba ponoviti. I ako je sve prošlo kako treba, ponovite opet, da vam uđe u naviku i postane rutina da dobro uvežbate. Na kraju treba napomenuti da je tehnika upravljanja pogledom naročito bitna pri vožnji na otvorenim drumovima. Vozač treba stalno da gleda u cilj i prilagođava vožnju stepenu zakrivljenosti putanje, brzini kretanja, mogućim preprekama na putu. Šljunak na kolovozu, kao velika opasnost, naročito pri bržoj vožnji u krivinama, kada se motocikl naginje u stranu, može se na vreme primetiti i izbeći ako se gleda u cilj. Zato pametno vozite i upravljajte se pogledom.